drago mi je da smo svi ovde, drago mi je da su naši domaćini bili toliko ljubazni da prime i decu i nas koji se bavimo decom. Posebno nam je čast da se vratimo ovoj školi, upravo zbog toga što smo osnovna znanja o radu sa decom stekli ovde, što učitelji, što vaspitači. Volela bih da ovo postane tradicija i da nekako svake godine u što većem broju obeležimo Dan deteta i kao što direktorka reče, nije samo ovo Dan deteta i ne postoji samo Dečija nedelja, već i svaki dan i svaki trenutak treba da bude posvećen deci, naročito oni koji se bave decom.